onaj period kad sam vodio poslove, kad sam rekao da sam preterivao u nekim stvarima, jedna stvari koje nisam, ja sam puno ljudima pričao, tad sam ja učio i pričao o tome kako je glavna sistema motivacije. Dan Pink je autor koji mi se tada bio baš svidao, neke stvari sam zadržao, naravno čovjek, prosto primetiš nove ideje, nešto prihvatiš, nešto ne, ali jedno njegovo objašnjenje koje sam malo modifikovao, šta ljude motiviše na poslu? I on je to, možda ću pogrešiti, ali mislim dobro reprodukujem, svrha, majstorstvo i autonomija, ja bih dodao predvidljivost, to su motivatori, a novac, odnosno nedostatak novca je demotivator. I kada ako ne čuješ tu rečenicu, objasniću vrlo brzo, ali ako to ne čuješ, postoje rizik da ljudi rade stvari po automatizmu, po autopilotu, aha, mene novac motiviše, čuo si to negde, šta god, hoću veću platu, šta je meni cipa, veća plata, zašto? Pa to mogu da se takmičim, kao ono ja kao klinac pa gledao brojke posvete, alternativa toga u životu je kolika mi je plata. A to je pogrešno, to je dubinski pogrešno, ćeš biti manje srećan. I kad čuješ ideje kao što je Dan Pink, onda je to stvarno meni lepo objasnio u smislu šta ti je potrebno, autonomija da imaš slobodu da uradiš stvari na način koji ti misliš da treba, naravno u zdravom nivou spram tvojih znanja i sposobnosti, ali ne želiš da ti neku minut propisuje kako ćeš nešto da uradiš na senior poziciji, želiš da uradiš kako ti misliš da treba, ili da radiš one stvari koje ti misliš da su dobre. To mene strašno motiviše što ja mogu da izaberem koju bitku bijem u tom trenutku. Majstorstvo je da vidiš da rasteš, da vidiš da danas taj posao možda radiš brže nego juče i onda oni poslovi koji ti omogućavaju da to pratiš ti povećavaju motivisanost, osjećaš se bolje ako vidiš da u vremenu raste broj klijenata, ljudi koji prate podcast ili osjećaš da ljudi s kojima radiš brže rastu i razvijaju se. I treća komponenta je svrha. Da osjećaš da to radiš ima smisla, nečemu doprinosi, neku vrednost daje. I kad ta tri osvestiš, mislim da pametnije donosiš odluke gde ćeš da radiš i da bežiš od toga, jer ako to ne osvestiš, sad ću malo spekulisati, čini mi se da ljudi beže da onda u onom eksterne vrste motivacije, znači to su interne motivacije, tako što dolazi iznutra, znači da imam više para, da vozim skuplji auto, da ovo, da ono, ali to, ja mislim da je ograničeno, da je prosto i da ne daje isti nivo ispunjenja kao ove interne motivacije. Dodali bih predvidljivost, to je bila velika Google-ova studija koja je rekla da je to ono što se očekuje od menadžera, da je u pozitivnom smislu predvidljiv, da se zna šta je dobro ponašanje koje će dobiti pohvalu, da se zna šta je loše ponašanje koje neće i da neće preko noći da se menjaju politike firme. To ljudima, na primjer, generiše puno stresa, da danas je ovo dobro, danas idemo u rast, sutra idemo u štednju, preksutra opet u rast, to pravi haos ljudima u glavi. Te četiri komponente, Dan Pink identifikova, tri predvidljivosti, četvrta koju smo mi dodali kroz vreme, mislim da puno čine ljude srećnijim, zadovoljnijim u životu, ali da se o tome treba pričati. Jer ako ne pričaš o tome, neće svako sam od sebe doći do tih zaključaka.